Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar. I za mog večerašnjeg gosta, ako je suditi prema podacima sajta Otvoreni parlament, kažu da je najpričljiviji poslanik. Ja ne znam to sa sigurnošću, ali znam da je pričljiv u emisiji i nadam se da će večeras tako biti. Dugo se nismo videli. Moj gost večeras, gospodin Milenko Jovanov, šef poslaničke grupe Srpske napredne stranke u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Dobro večer i dobro bi došao. Dobro večer, bolje te našao. Evo, je li ovo tačno kad kažu najpričljiviji, ali kada je reč o replikama? Pa dobro, poslanik bi trebalo bude prišli. Ne, oni su radili drugačije. Oni su radili neku analizu ko se najviše javlja. Mislim, ja iskreno rečeno ne volim tu vrstu analiza, zato što poslanici su dosta aktivni po odborima, to ne ulazi u taj ukupni saldo. Poslanici su aktivni na druge načine, u delegacijama, parlamentarnim i tako dalje. Tako da ima mnogo aktivnosti koje poslanici rade, a koje nisu toliko vidljive građanima, kao što je plenarna sednica. I onda su oni radili neku analizu i onda, pošto su morali da kažu da sam se ja najviše puta javio za reč, onda su morali da do nekako unize, pa da kažu nije se on najviše puta javio za reč da bi nešto sada govorio, nego da zbog replika i tako dalje. Izbrojali su čak i koliko puta. Pa izbrojali su koliko su, onda su, vjerojatno su radili analizu onda da vide kako, šta su bile replike, šta su bile povrede poslovnika, ali nekako su i tu omanuli, pa ispalo da sam i u tim nekim oblastima bolje i više govorio od nekih njihovih predstavnika, ali ono što jeste, odnosno predstavnika koja je Otvoreni parlament onako više simpatiše nego mene. Ali u svakom slučaju ono što jeste, odnosno televizija koja je to pokrenula, to je ova N1 ili neka od tih. Ali ono što jeste činjenica, to je za zaista jeste dinamično i moj posao jeste da zastupam ono što je politika stranke. Ja sam i ovdje u emisiji x puta govorio da niko od nas nema pravo da ćuti i da saginje glavu pred onima koji su dokazano radili loše stvari za ovu zemlju, da bi sebe bogatili i tako dalje. I prosto ja se toga pridržavam i u praksi. I prosto ne želim da im oćutim ni na što imaju da kažu. I svaki put kada imaju nešto da kažu što mislim da zaslužuje odgovor, dobiju odgovor onakav kakav su tražili. Pošto sam i tu bio krajnje jasan da će svako dobiti odgovor na nivou kako želi. Znači pristojan pristojno, nepristojan nepristojno. Dakle, uvek onako kako sagovornik želi. Jer kao što postoji ona izreka, kaže, dijalog se uvek vodi na nivou glupljeg. Dakle, ne možete vi sa ne znam koje visine razgovarati s nekim da, ako vas on ne razume. E tako mi imam i ovdje. Razgovor se vodi, nažalost, na nivou i glupljeg i nepristojnijeg i tako dalje, ali Bože moj, oni sami biraju, meni je žao što moram da se spuštam na taj nivo, ali drugi jezik ne razume. Dobro, kažu da je odlika pametnog čovjeka da može da razgovara sa svima, sa različitim, s ljudima sa različitim intelektualnim kapacitetom. Pa, iskreno rečeno, da, ali ovdje imate problema što se vrlo često može primetiti da ti ljudi nisu baš, nemaju oni problem sa inteligencijom, nego sa nekim drugim stvarima. Sa percepiranjem pa, stvari. Pa, ne znam, ja, ajde da se uzdržimo od daljeg komentarisanja, ali ono što stvarno jeste problem, to je da imamo ljude poput ovog nesrećnog Ćuta Jovanovića, koji to je strašno, to je, znači, on je bukvalno najgora rupa na Ibarskoj magistrali je institucija za osobu poput njega. Dakle, to takav način ponašao se. On ulazi, možete zamisliti da on uđe sa cigaretom upaljenom i šeta se po sali, da se pentra na stolicu, da, mislim, to su stvarno stvari koje ta skupština nikad pre njega nije videla. Pa dobro, Boško Obradović, kolega tvoj, je imao neke slične performanse. Pa dobro, Boško je unosio kamenje, Boško je napadao sve oko sebe, sad je rešio da to malo smiri se u određenoj meri, ali ponese ga s vremena na vreme, atmosfera, tako da onako, ono, s polja gladac, iznutra jadac, tako da znamo ga. E sad, kad je reč o pričljivosti, da nije Vlada Orlić sada tamo gde jeste, da je poslanik i dalje, bila bi mrtva trka između vas dvojice. A pa zavisi, zato što prosto poslovnik je takav, omogućava šefu grupe ovlašćenom predstavniku i zameniku šefa, ako šef nije tu, da reaguje, tako da je tu sad ono, kako bi to izgledalo, vidjeli bismo. Dakle, u svakom slučaju, onaj ko rukovodi grupom zaista ima poslovnički više mogućnosti da reaguje. Ja se trudim kao šef grupe zaista da omogućim svim našim poslanicima da govore. Nekad je to teže, nekad je to ređe moguće, ali se trudim zaista da zaista svakoga ko se pripremao za raspravu, ko je nešto čitao i želi da kaže, da mu omogućim da se predstavi, da ljudi vide da rade i da nisu tu samo da sede i da pritiskuju taster, kao što kažu. Pa naravno, ovi bi trebalo da budu pričljivi. Kakav je to poslanik koji ćuti? Pa da, ali sa druge strane, zaista imamo poslanika dosta i novih i prethodnih mandata. Uopšte. Pa ima i oni koji se najavljaju, u našoj grupi zaista veliki broj ljudi želi da govori i to mi je drago, iskreno. Više mi je drago to da
imamo problem ko će da dođe na red, nego da se raspravljamo oko toga, da ih teramo da govore. Ovako je sasvim dobro. I mislim da je to važno. I posebno mi je drago, i sad kad već govorimo o radu poslaničke grupe, i to mi zaista znači meni, a i kolegama svim, to su i čuli i preneto im je, dakle, da je predsjednik posebno rekao da je zadovoljan radom grupe, i to onako jeste jedno veliko priznanje. Evo sad bih malo da prođemo kroz aktuelna dešavanja protekle nedelje i uopšte u posljednjih par meseci. Ono što je ovako dosta izvalo pažnje jeste odlazak Mila Đukanovića, mm-hmm. to jeste negde utisak čitave nedelje. Posle 30 godina, ali dobro, to nezadovoljstvo se gomilalo, videlo se i onda kad su bile litije da će prosto dovesti do toga, dolazak Jakova Milatovića. U Srbiji su se ljudi radovali, neki imaju i dalje nepoverenje u celu tu priču, kažu i posle Mila Milo. Pa evo, koliko će zavisiti sudbina Srbije sada od dešavanja u Crnoj Gori ili neće uopšte? Mislim da neće uopšte. Mislim, jako je velika to razlika između Srbije i Crne Gore u svakom smislu, broj stanovnika i u snazi. Najveća smo zemlja Zapadnog Balkana. Dakle, teško može da se na neki način desi da se bilo što u Srbiji dešava zbog toga što se nešto desilo u Crnoj Gori. Dakle, nije to tema. A prosto ja malo drugačije posmatram sve te stvari. Ja prosto sam se pomirio sa činjenicom da je to druga država, da žive u nekom svom svetu, da imaju neki svoj način rada, srećno im bilo. Ono što bih voleo da se desi, to je, mislim, da ono što mi možemo da pratimo kao država Srbija i što treba da nas interesuje, to je položaj srpskog naroda, ljudi koji se izjašnjavaju kao Srbi u Crnoj Gori. Ono što je bio problem, to je da su oni bili diskriminisani, da su oni bili u velikoj mjeri proganjani, da je ta neka, rekao bih čak u jednom momentu, ekstremno nacionalistička politika Mila Đukanovića dovela do toga da se na kraju udari i na crkvu. I vi vidite na što se to na kraju svelo, da se na mitinzima koje organizuje, ne znam, bilo direktno DPS Mila Đukanovića ili ko već kroz neki nevladin sektor i tako dalje, slušaju Thompsonove pesme i slične budalaštine, ustaške. Dakle, to je ono da pevaju čavoglave. Mislim, to je nepojmljivo dokle ta mržnja došla i koliko to otišlo u nekom drugom pravcu. To je ono što bih želeo da se promeni i meni se čini da će stvari u tom pravcu ići. Ako ne budu išle, onda će stvarno biti tačno ono što ljudi kažu posle Mila Milo. Ali da očekujemo da će tu sad ne znam šta da se promeni u kontekstu toga da oni kažu sad mi ćemo da otpriznamo Kosovo, da izađemo iz NATO-a, da se ponovo ujedinimo i da ne znam ništa. I sankcije Rusiji, ta priča ovih dana ponovo izjava. Od te priče nema ništa. Od te priče nema ništa i od toga nema ništa. Jednostavno, oni će ostati na tragu onoga što je do sada već urađeno. A mislim da je najviše od ono što možemo da očekujemo, to je relaksirana pozicija za Srbe u Crnoj Gori, da ti ljudi imaju pravo, to je njihova država, dakle, oni su tu autohtoni narod, dakle, nisu Srbi pali s neba ili došli, ne znam, i odakle u Crnu Goru. Dakle, to je njihova zemlja koju su oni stvarali, a oni su u toj zemlji, zato što se izjašnjavaju kao Srbi, postali građani drugog reda i to je strašno. I to mora da se prekine. I nadam se da će to biti prekinuto. Njih očekuju parlamentarni izbori, pa da li bi ta Milova produžena ruka mogla i dalje da prosto da bude neka vrsta pobjede. Iskreno, nije on dobio, mislim, videlo se samo, nije on dobio malo glasova. Mislim, to je u prvom krugu 30 i nešto posto, u drugom krugu 40%. Mm-hmm. Nije to rđav rezultat. Sad vidjet ćemo koliko će DPS sačuvati tu neku monolitnost i koliko će moći da ozbiljno parira ovim strankama koje će izaći na izbore. Dakle, to je sad sve nešto što ćemo imati prilike da vidimo u nekom narednom periodu. Na kraju krajeva šta će biti njegova odluka, da li će on čovjek da ostaje u politici, neće da ostaje u politici. Mislim, to su sve teme u kojima ćemo svedočiti. Odgovorima na ta pitanja ćemo svedočiti u nekom narednom periodu. Evo, ono što se dešava u Srbiji ovih dana jeste i to da opozicija pominje nekakav referendum u vezi sa nemačko-francuskim sporazumom, gde bi trebalo da se izjasne građani da li su za primjenu sporazuma ili ne, pa se onda priča kako je primjena već počela. Pa šta je tu tačno, istina, kada govorimo o sporazumu, da li je počela njegova implementacija i kada govorimo o referendumu, sad da li je onda uopšte moguć na tu temu? Pa, referendum je moguć na svaku temu za koju postoji odlučen. Ali je uobičajeno da se o Kosovu na taj način rešava? Pa ne, ovdje to je akcija Vuka Jeremića, mislim, to je smešno. Ja bih tu postavio pitanje na kom referendumu je odlučeno da se pregovori o Kosovu izmeste iz Ujedinjenih nacija u Brisel pred Evropsku uniju. A to ne to uradio. Koji je to referendum njemu dao za pravo da to uradi? Na kom referendumu je odlučeno da se ono tupavo pitanje onako postavi
pred Međunarodnim sudom pravde. Na kom referendumu je odlučeno da se napiše jedna rezolucija za Savet bezbednosti, a onda se iza leđa Rusije i Kini ta rezolucija menja i nešto sasvim deseto usvaja? Gde je sve to, dozvoljeno, na kojim je to referendumima narod potvrdio da on to radi? Mislim, to je toliko odvratno da ja reči nemam, da nama Vuk Jeremić posle svega što je uradio drži neke lekcije o patriotizmu i tako dalje. Pa da je bilo ko drugi, pa da čovjek kaže, da, on stvarno... On, ma ne, on misli da je dovoljno da ode na Kosovo, da se slika kako kleči na Gazimestanu i da je on time uradio ne znam nija šta. Dakle, point je u tome da taj čovjek je svojim delima napravio nemerljivu štetu Srbiji. Da ne citiram ono što je govorio u razgovorima sa Milanom Roćenom, ali otprilike baš to kako je rekao da je majku Srbiji, e, baš to je uradio svojom politikom. Dakle, i sad on nama drži patriotske lekcije, on će nama da objasni. On je posle 10 godina shvatio da smo mi u stvari profitirali na mišljenju Međunarodnog suda pravde, a u stvari mi smo krivi što to mišljenje loše tumačimo na svoju štetu. Pa kako ga niko živ u svetu osim njega ne tumači tako ko što ga on tumači? Mislim, potpuno van pameti. I sad on nam drži lekcije. Tako da, kako bih vam rekao, to je neka njihova inicijativa, zapravo nešto se drugo tu dešava i ajde da to... potpuno demistifikujemo. Dakle, radi se o tome da se oni međusobno sad takmiče ko više brani Kosovo u Beogradu. Dakle, niko nije palo na pamet da brani Kosovo na Kosovu i Metohiji, da se preselio, da porodicu sebe, da je otišao tamo da živi, pa da tamo se bori. Ne. Nego ko će u Beogradu, po kafanama i internetu, najviše da se bori za Kosovo i Metohiju, pa su oni kao krenuli, sad pošto su ovi držali mitinge, a njih niko na te mitinge niti je zvao, niti ih je pozivao, sad će oni da se pojave, oni će sad referendum, pa će oni da skupljaju tako sigurne glasove, neko će da im daje potpise, pa će oni praviti svoju bazu sigurnih glasova, pa će onda na taj način da vide da nekako pređe cenzus na nekim eventualnim izborima i tako dalje. Eto, to je cela priča i to je cela matematika. Nema tu kakve borbe za Kosovo i Vuk Jeremić da se bori za Kosovo. Što znači da i referendum je mala mogućnost da se prosto ostvari ili bi moglo da dođe do toga prosto na nivou države da se... Teorijski bi bilo moguće i da, ne znam, padne kometa i da mi završimo emisiju uživo sa jednom takvom situacijom. To bi bila ekskluziva. Bilo bi ekskluziva. Bili bi baš gledani. Bili bismo gledani baš i to bi bilo sjajno, ali u tom kontekstu naravno ne bi bilo sjajno po nas dvoje. I ove ljude koji rade ovde. Možda bismo preživjeli. Da, ako bismo preživjeli svi, onda bi bilo sjajno. Onda bismo imali ekskluzivu i svedočili bismo tome. Pa bismo bili zvezde svih mogućih medija da pričamo o iskustvima. Ali šalu na stranu, dakle, najbolje bi bilo da se Vuk Jeremić okane te priče, jer svu štetu koju je mogao da napravi Srbiji po pitanju Kosova i Metohije, on je napravio. On lično, svojim neznanjem, svojom šibicarskom spoljnom politikom, svojom nesposobnošću, a može se čak negde reći kroz Depeše Wikileaksa, ako ih čitate, da je tu bilo i namere. Jer on kaže u jednom trenutku da oni treba da dekosovizuju srpsku politiku, da je pitanje koje postavlja Međunarodnom sudu pravde u stvari njima super došlo, da oni nekako objasne narodu da od te priče sa Kosovo i Metohijem nema ništa. I tako da je Kosovo jedna gorka pilula koju bi trebalo obložiti. I da najviše što možemo da se nadamo jeste da nam se ponudi sporazum dve Nemačke i tako dalje. I sad imamo predsjednika Vučića koji se izborio za nešto sasvim drugo. Dakle, nema sporazuma dve Nemačke, ne traži se priznanje, ali se od nas traži da na neki način uredimo odnose sa kosovskim Albancima. I to je nešto što je u interesu ove zemlje, nešto što je u interesu našeg naroda, pre svega naroda koji živi na Kosovu i Metohiji. To što ćemo mi da srbujemo u Beogradu, Novom Sadu, Valjevu ili Kikindi, to ljudima na Kosovu i Metohiji neće omogućiti miran život, sigurnost za njihovu decu i bilo kakvu perspektivu. Ali dogovor gde će biti jasno rečeno šta je ono što su njihova prava i da niko da ta prava ne sme da dire, ima da se omoguće da tamo ostanu, bez bilo kakvog priznanja i bez prijema Ujedinjene nacije, jeste ono što je važno da taj narod da tamo može da preživi, može da ostane, može da podiže svoju decu. I to je ono što predsjednik Vučić radi i postiže rezultate. Postiže rezultate i vi vidite koliki su pritisci na Kurtija, koliko je unutar albanskog društva došlo do podela i problema zbog toga što je... Da, jednostavno oni su shvatili da je Srbija u tim razgovorima dobila, a ne Kurti. To samo u našem nekom paralelnom univerzumu u kome žive ovi desničari, Vuk Jeremić i slični, i naravno Šolakovi mediji koji odjednom otvore sva svoja vrata za ove koje su dojuče nazivali fašistima iz našeg sokaka. Dakle,
samo u njihovim glavama je drugačije. Da, oni kažu da je predsjednik zapravo usmeno priznao. Odlično, ali ajde onda neka mi objasne jednu drugu stvar. I da to neće da kaže. Pa, mislim, prvo, da je to tako, zar građani Srbije, jer neko stvarno misli da bi se na skupovima koje su organizovali skupljalo po 5-6 hiljada ljudi, 2 hiljade su u jednom momentu, na kraju njih je bilo ne znam nijako koliko. Nešto smeješ, da li ih je bilo i hiljada. Dakle, ali stvarno mislite da bi Srbija na predaju i ustupanje i dizanje ruku od Kosova i Metohije reagovala tako mlako? Pa vide ljudi svojim očima šta se dešava. Vide ljudi svojim očima da to nije tako. Pogledajte, dakle, brojne predstavnike upravo tih, iz tog, dakle, miljeja desničarstva, koji apsolutno ne stoje iza onoga što rade ove političke organizacije. Dakle, DSS, Dveri, Zavetnici, ne znam ko je još tu bio, POKS ovaj, i sad i ovaj Vuk Jeremić. Dakle, neće ljudi da u to kolo da se uhvate. Jer shvataju da je cela priča laž, da nije poenta u borbi njihovoj za Kosovo i Metohiju, nego u borbi za političke poene i oni misle da će na toj temi da sruše Vučića. To je cela priča. I pogledajte sada još jednu podvalu, poslednju koju su uradili prošle nedelje, gde 28 poslanika podnosi krivičnu prijavu protiv Vučića, ne znam za, ne znam šta su naše, nije važno. Vezano za Kosovo i Metohiju, da li krivično delo, ne znam kako se zove krivično delo, pa ne bih da lupim nešto. Ali šta je tu interesantno? Pogledajte kakva je podvala u pitanju. Tih 28 poslanika su to potpisali zato što protiv njih ne može da bude podneta krivična prijava i neće krivično odgovarati jer imaju imunitet zbog lažnog prijavljivanja. Eto. To je celo. Pa što nisu našli nekog ko nije poslanik? Da može bar protiv nekog da se podnese prijava zbog lažnog prijavljivanja? Ne, nego ćemo mi sa imunitetom da podnosimo lažne krivične prijave i tako dalje. Koga to? Dakle, i to je njima borba za Kosovo i Metohiju. To je da blokirate raskrsnicu kod Londona, ne znam, da se skupi 5 ljudi ispred Banovine u Novom Sadu i kaže, sad smo blokirali, ne znam, pa dajte ljudi. Interesantno da je Vuk Jeremić zabrinut izuzetno za tačku 4 sporazuma, a on je proveo godinu dana, ukoliko se sećam, u svim Ujedinjenim nacijama, on je bio njihov najveći lobista. On je njima omogućio, ta politika njihova, on je njima omogućio da se pojave pred Savetom bezbednosti Ujedinjenih nacija. Dakle, UNMIK je... Tačno, jer sve što UNMIK je rešeno bilo tada. Da, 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 UNMIK je bio pozivan na predstavnicu UNMIK-a, su bili pozivani na sednicu Saveta bezbednosti. Sve dok Jeremić, Tadić i ta ekipa nisu dozvolili Hašimu Tačiju da se pojavi na jednoj sednici. Oni su ih uveli u Ujedinjene nacije. I sad oni nama pričaju bajke o tome kako će oni ovo da spreču. Pa nemojte više kod Boga vas moliti. Mislim, se sećam i 17. februara 2008. Mislim, jednostrano. Da, pa to su... Ali to je interesantno. To je bilo za vreme njihove vlade. Jeste, ali je interesantno i ono što je tome prethodilo. A to je bilo, nemojte, molim vas da im date da proglase nezavisnost dok mi ne završimo izbore, dok Boris Tadić ne pobedi na izbore. Dakle, baš nas briga što će da proglase nezavisnost. Nego samo nemojte da dok mi ne pobedimo na izborima. Pa našto? I to su borci za ostanak Kosova i Metohije. To su borci za fotelje i ni za što drugo, nego za fotelje i za budžet. Da se očepaju ponovo narodne pare. Ništa drugo njih ne interesuje. Sve zajedno koliko ih ima. Dakle, znači ovo su pustinje u prazno. Dakle, apsolutno. Pa to je, pa vidite da ljudi to prepoznaju, da ljudi to prepoznaju, da ljudi to vide i to je sad među njima. Srbija ostaje jasno u svom stavu kada je reč o Kosovu. Pa mi moramo da razgovaramo. Evo, ja to postavljam pitanje 100 puta. Evo, postavljam sad i pred vašim gledalcima. Dakle, ako Srbija... Ključna stvar šta oni hoće, to je da mi odustanemo od razgovora. Ovo je na stolu i o ovome se razgovara. Možete da razgovarate, možete da ne razgovarate. Ne možemo mi da donesemo naš papir i kažemo, mi bismo sada pričamo o ovome. Pa to kod da ja sad dođem kod vas u emisiju i ja kažem, ja sam došao da pričam o fudbalu. Pa mislim, ono ide tamo negde drugo pa da pričaju o fudbalu. Ovde se priča o ovim stvarima koje sam ja pripremila danas za emisiju. E, tako vam je i ovde. Dakle, prvo, oni su izmestili te razgovore na Brisel. Brisel kaže, ovo je tema o kojoj se razgovara. E sada, šta mi imamo kao alternative? Da razgovaramo ili da ne razgovaramo. Ako mi kažemo nećemo da razgovaramo, mi ustajemo od stola i idemo. Ko ostaje za stolom? Ostaju predstavnici Brisela i ostaju predstavnici Prištine. Dakle, jedni i drugi imaju, dakle, gledaju Kosovo kao takozvano Kosovo kao nezavisnu državu, kao problem koji je rešen i tako dalje. Pa šta iz tog razgovora bez nas za stolom može dobro da izađe po nas? Šta iz razgovora ljudi koji priznaju nezavisnost
Kosova i predstavnika prištinskih vlasti na čelu sa Kurtijem može da izađe dobro po Srbe na Kosovo i Metohiji i po državu Srbiju. Hajde, recite mi jednu dobru stvar koju oni mogu da dogovore bez nas. Pa moramo da budemo tamo i da se borimo za svaku zapetu. I vi ste videli u obraćanju predsednika koliko on svaku reč meri. Da se ta svaka reč, ne može da se kaže ovako, mora da se kaže onako. Nije ovo, nego ono. Znači, svaka reč se proverava da li može da bude prihvaćen ili ne. I sad se pojave ovi koji su pustili Tačija u Ujedinjene nacije, koji su izmestili razgovore o Kosovu iz Ujedinjenih nacija na Brisel, na Evropsku uniju, oni koji su postavili ono tupavo pitanje pred Međunarodnim sudom pravde, po kome je na kraju ispalo da su ovi imali pravo na secesiju i sad oni se nađu pameti da nam drže predavanje. Nemojte, ljudi, dosta je. E sad, ova izjava evropskog šefa diplomatije Borelja, gde kaže da je dogovor postignut, jeste u stvari izazvala dosta panike među ljudima, zato što je protumačena na različite načine, što je logično, kao i sporazum, što je tumačen danima, svako je tumačen na svoj način. E sad, da li je otpočela implementacija, to se prosto ne može nigde naći kao vest, ali prosto da li je ovaj rok bi trebalo da je već prošao tako i da je krenula implementacija? Tako, mi sad imamo razgovore na tu temu. Dakle, juče, prekjuče, kada je Petar Petković bio u Briselu, gde je razgovarao s ovim predstavnicima Prištine, dakle, sad ćemo da vidimo. Dakle, da vidimo šta je sa zajednicom srpskih opština. To je ključno pitanje. Da vidimo da li će Priština da ispuni svoje obaveze. Dakle, mi sada imamo po prvi put da oni beže od bilo kakvog dogovora, bilo kakvog razloga, zato što neće da ispune obavezu. Pa kao i do sada što nisu. Koja se tiče zajednice srpskih opština. Dakle, oni to neće da ispune. Gledaju da izvrdaju kako god znaju i umeju. I sad mi umesto da kažemo, evo, upravo da radimo ovo što radimo, da pokažemo da smo mi konstruktivan partner, da smo mi kredibilan partner, da smo mi ozbiljan partner. Ne, sad ćemo mi da budemo još luđi od Kurtija i da napravimo sebe štetu. Pa stvarno, mislim, dajte više, pustite da ova zemlja malo prodiše i pritom da nas dovedu u potpunu izolaciju, haos, da ekonomski propadnemo, da sve ove fabrike iz ove industrijske zone u Pazovi jednog dana kažu, je ključ u bravo, nemamo tržište, doviđenje, prijetno. Pa, je li to nekom interes? Šta, i kako će, sad mi objasnite, kako će izolovana, slaba i ekonomski uništena država da brani bilo koji deo svoje teritorije? Pa i Kosovo i Metohije. Pa nemoguće. Zato mi moramo nekoliko stvari paralelno da radimo i to je ona umetnost politike koju Aleksandar Vučić pokazuje. Dakle, da on istovremeno razvija Srbiju, dakle, ekonomski je podiže standard građana, dolaze investicije i tako dalje, drži čvrsto ekonomsku politiku. Evo sad su bili ljudi iz MMF-a i kažu da su zadovoljni kako izgledaju naše financije. Nemaju primedbi. A sa druge strane da se bori za Kosovo i Metohiju, dakle za jedan deo Srbije koji se nalazi u jednom statusu koji je takav kakav je. Dakle, istovremeno radite dve stvari. To je ono što jedino može da uspe. A ne da vi kažete, e sad mi ćemo sve da uništimo ovde da bismo se fokusirali samo na Kosovo i Metohiju, jer na kraju ćete ispasti, proći bez i jednog i drugog. Dakle, gubimo sve. Ovako dobijamo jedno i drugo, borimo se za jedno i drugo. Nije lako, ali jednostavno nema drugi nego da se borimo. Da. Jer danas se borba za Kosovo i Metohiju ne vodi na trgovima ili ne znam, na Twitteru ili na društvenim mrežama drugim. Nego se vodi tamo gde se... I gandijevskim protestima. Bar da su gandijevski, nego je to suludo. Mislim, ono, okupili se tamo, lupetali gluposti, razlišli se i ono, odbranili Kosovo i otišli kući. Sve obili i zdobili će. I sutra da nastavili kao da ništa nije bilo. Pa kako to? Evo, prošle nedelje, ne znam, prije ono, više ni nema skupova. Pa kako bre? Pa zato što je narod video da neće, kao što sam i rekao. Dakle, danas se Kosovo brani u tim razgovorima. Nema drugog bojnog polja, samo to. I ne može... Diplomatija. Niko ne... Jednostavno, ti razgovori su tema. Ja se nadam da nećemo doći do bilo čega drugog osim do diplomatije. Ali, dokle god može da se razgovara, treba da se razgovara i mora da se razgovara. I niko nema pravo da ode iz tih razgovora na kraju kraja. Apsolutno, pratimo i dalje situaciju i pričat ćemo naravno o temi Kosova i narednim emisijama. E sad moram da se prebacim na temu Italija i boravak predsjednika dvodnevna posete Italije. Ja ne znam zašto je onoliko prašine na društvenim mrežama podignuto oko tog boravka tamo i samo se pojavljuju slike sa sajma vina. A u stvari on je boravio tamo u okviru inicijative Otvoreni Balkan, gde je bilo dosta razgovora o ekonomskoj saradnji dve zemlje.
ali sve se pretvorilo i svelo na tu degustaciju vina zapravo. To je banalizacija koje su ti ljudi skloni na društvenim mrežama, banalizacija svega. Dakle, oni ne shvataju ni šta je tu suština, ni kakvi su bili razgovori vođeni sa predsjednicom italijanske vlade Meloni, dakle, njih to ne interesuje ništa, nego ajde uslikamo Vučića sa čašom vina i sad ćemo da pravimo od toga. Neka on nešto dobacuje nekim ženama, ne znam. Budalaštvo. Znači, potpuno. Mislim, ali to kako? Danima. To je. Pa dobro, njima to zabavno i zato jesu tu gde jesu. To je, oni su, ali to rade u parlamentu, evo, time smo počeli. Evo, to rade u parlamentu. Oni jednostavno nisu sposobni da osmisle politiku. Evo, Vučić kaže, otvorni Balkan, šta je vaša alternativa? Jel niste za to, okej, šta je alternativa? Pa nema. Vučić kaže, razvoj vinarstva u Srbiji, kao nečega što je važno. To je bio jedan od razloga i zato se vidite, mi smo ponovo došli u poziciju da se podižu vinogradi. A vinogradi su krčeni. Zato što nije bilo isplativo, niko nije hteo da se bavi tim. A mi smo došli dotle, zahvaljujući politici vlasti koju simbolizuje i predvodi predsjednik Vučić, da se danas ponovo podižu vinogradi, da ljudi imaju korist od toga da se bave vinogradarstvom, vinarstvom itd. Ok, vi kažete ne to, šta je alternativa? Da čupamo opet vinograde i da šta radimo? Detelinu da sejemo tamo umjesto vinograda. Šta radimo? Mislim, ok, sve je legitimno, samo mi recite šta je alternativa, ali to nema alternativa. Ha, ha, vidi ga, ima čašu vina u ruci. Pa dobro, i? Vidio sam jedan napisao kao, eto, kaže, Boris Tadić je jednom im kao nazdravio i onda su ga kaznili, a gleda Vučić koliko puta viđen sa čašom vina. Pa čekaj, majstore, pa nije on kažnjen zato što je digao čašu vina, nego zato što je na sportskom događaju pio alkohol. To je zabranjeno. Potpuno van konteksta, ono, ali neka njih takvim kakvim su. Jeste to naporno i iritirajuće pratiti, ali sa druge strane, dokle god su oni na tom nivou, mislim da neće biti ni blizu u mogućnosti da naprave neku veću štetu i ugroze interese države Srbije u smislu da ponovo dođu u priliku da pljačkaju, otimaju, zatvaraju i uništavaju. Tako da... Na tom sastanku su bili predsjednici vlada Makedonije i Albanije. Da. Sad, šta znači za nas ovaj sastanak? Evo, rekli smo sada... Ne, Otvoren Balkan kao inicijativa znači mnogo. Vinarstva. Pa da, ali u saradnji sa Italijom. Pa dobro, to je posebna tema, ali Otvoreni Balkan je mnogo šira priča i to je nešto što u velikoj meri vodi stvari u onom pravcu koji su nam često govorili sa zapada, zašto vi niste kao Skandinavija i zašto mi ne možemo, evo sad mi hoćemo, evo da ajde da sarađujemo. Ajde, ratovali smo, mrzeli smo se, ajde da probamo da sarađujemo. Ajmo neke životne stvari da rešavamo, da ne čeka voz na granici, da ne čeka autobus na granicama, da ne čeka kamion na granicama, da se ubrza protok ljudi, robe, kapitala i usluga. Dakle, da se jednostavno osmisle načini kako da se funkcioniše na nekom širem tržištu. Nije isto imati tržište od 3, 5 ili 15 ili 20 miliona, dakle, potrošača. Nije isto, jednostavno, za svakog investitora vam je bolje šire tržište, tržište bez barijere. I na neki način to jeste predvorje za nešto što svi želimo i što jeste svima ideja, to je ulazak u Evropsku uniju. Dakle, pošto je ta politika proširenja danas ovako, sutra onako, nije nikom jasno tačno u kom pravcu će tu stvari da idu, pa ajde ako oni, dok se oni ne dogovore u Briselu šta će, kako će, ajde mi sami da napravimo neka svoja pravila i da po tim pravila sami funkcionišemo. I to je ono što je važno. Da Balkan kompletno, najzad, ovaj bar deo Balkana, izađe iz one spirale nasilja, ratova, mržnje i tako dalje. Dakle, da izađemo, da odemo u jednom drugom pravcu, a to je razvoja ekonomije, izgradnje. To je ono što hoćemo. I to se postiže Otvorenim Balkanom. Ali sad, prema većini istraživanja, građani Srbije gube malo poverenje u Evropsku uniju. Većina njih je sada za neulazak. No, dobro, to se menja. To se menja, iskreno rečeno, ali sa druge strane... Ono što, pa jeste, ali problem je u tome što vrlo često ljudi iz Evropske unije daju kontradiktorne izjave i ljudi su umorni od čekanja. Dakle, dokle bre? Dajte nešto da se vidi da će to da ide. Mi realno gledano ne možemo da budemo van tog kruga za našu ekonomiju, za našu privredu. To je nemoguće. Te priče, mi treba da sarađujemo, ali ne treba da uđemo. Pa opet ćemo mi po našim pravilima da se igramo sa onima koji su 100 puta jači i snažniji od nas. Mislim,
ne znam dokle više neodgovorne, lepo zvučeće izjave ćemo slušati. Stvarno mi nije jasno gde je kraj više tome. Ajde mi da ne radimo ništa, a da imamo neku korist. Ajde mi da s njima sarađujemo, ajde mi od njih sve da uzmemo, ali da ništa ne damo. A oni su svi budale, pa samo čekaju nas da ih mi izradimo. Pa mislim, stvarno nema smisla. Ali sa druge strane, kažem, taj zamor od proširenja kod njih je evidentan, a kod nas je zamor od čekanja. I to nešto mora da se reši. E sada, mi zaista živimo u potpuno promenjenim okolnostima od početka sukoba u Ukrajini. Dakle, mi živimo u potpuno drugačijim okolnostima i ne bih isključio prosto, eto, ja sad kao neko kome to nije zaista prioritet da se bavim politikom evropskih integracija i tako dalje, ne mogu da govorim o detaljima, nisam uključen u to u većoj meri. Ali mi se čini da ove okolnosti možda mogu da dovedu do toga da se malo taj put ubrza za sve zemlje Zapadnog Balkana. Evo za kraj ću da te pitam, podržao si jedan od političara koji su podržali vlasnika Informera Dragana Vučićevića, koji je u ponedeljak svojevoljno otišao na odsluženje zatvorske kazne. On je trebalo da plati tako novčanu kaznu, 200.000 dinara, pa sad se priča o tome kako je predsednik Vučić napravio reality namerno cele ove situacije, da se skrene pažnja sa nekih bitnih stvari u sebi. E, ali Tina, to je jedno 2768 skretanje pažnje. Dobro, zato i hoću da dakle, da uvek je neko skretanje pažnje. I onda se na kraju pojavljuje žena, je tako, njegova koja plaća kaznu i on izlazi da. Nakon dva dana, je li tako? Pa, prvo, ajde vidimo do kako je do toga došlo. Dakle, on je napisao na Twitteru nešto. Dakle, nije objavio novinama, napisao je na Twitteru nešto što je neko shvatio kao uvredu. On je na sudu dokazao da je to što je govorio tačno. Dakle, napisao Zigoslava Ćosića da je šiptarski plaćenik, citiram, mislim da je tako rekao. A onda doneo papire kojima je dokazao da je ovaj na privatne kompanije, privatne firme pravio neke ugovore o nekom konsultingu ovome, onome, ne znam nija šta je bilo tema, ali dokazao čovjek da je to istina. A onda sud rekao, ne, to nije bitna istina, nego subjektivni osjećaj tužioca da li je on stvarno uvređen ili uvređen. I evo, mi smo njemu poverili da je on uvređen i ti ima da mu platiš kaznu. E, ako je to normalno, onda ja stvarno ne znam na što to liči. Prvo, idiotski je to što su uradili, da podnose krivičnu tužbu za uvredu, za nešto što je napisano na Twitteru. Prosto, ako si hteo već nekako naknadu štete, to se rešava parničnim postupkom, dakle da imate samo, platite kaznu i to je to. Ovde je bukvalno bilo targetiranje i tako dalje i mogu da zamislim samo šta bi se desilo da je obrnuta situacija. Da je nekog od tih vedeta kvazi novinarskih iz šinjela tajkuna Dragana Šolaka neko krivično tužio zbog uvrede. A svaki dan možete da ih tužite zbog uvrede. Svaki Božji dan. Znači, ne postoji dan kada nekoga nisu najstrašnije vređali. Pa znate, oni bi po ceo dan sedeli u sudu. I sada se vraćamo opet na priču. To su isti ljudi koji su silno protestovali protiv Miloševićevog zakona o informisanju, protiv onog zakona o informisanju. Oni se bore za slobodu medija. Pa je li to sloboda medija? Je li to sloboda novinarstva? Je li to sloboda govora u Srbiji, da tužiš za uvredu. Znači, potrebna je dekriminalizacija uvrede, ali sa druge strane može da se vrati krivično delo klevete da bude kriminalizovano ponovo i da se odgovara krivično za klevetu. To bi bilo možda prihvatljivije. Ali za uvredu koja je subjektivni osjećaj, mislim, ja vam mogu da kažem da ste visoki i da je to dokažemo na sudu, ali vama to uvredljivo, vi vidite da žele... kao Kalabića u sudu. Ne, ali vi ćete da kažete, ne, ja želim da budem, ne znam, srednje visine, ja nisam visoka i sad ću tužiti da što mi to rekao. Mislim, to je vam pameti. Tako da, to je stvarno onako jedna ružna epizoda. Pritom su to uradili ljudi koji sebe nazivaju novinarima, koji su svi, ja se sećam priče, kada je vajni predsjednik NUNS-a, Željko Bodrović, bio hapšen na ulici. I onda su svi stali u odbranu slobodnog novinarstva i ne znam ništa. A on kažnjen, njega policija morala da privede zato što se danima, mesecima, godinama se nije odazivao na poziv
suda, jer je valjda vozio bicikl preko trga ili šta je već radio tamo po Kikindi, ili pijan vozio, ili ne znam šta je radio, i nije se odazivao na poziv suda i sud naredio dovođenje. I policija radila svoj posao. E, to je bio atak na slobodu novinarstva. A šta je onda ovo ako je ono bio atak na slobodu novinarstva? Ali oni to reše tako što kažu, ne, Dragan Vučićević nije novinar. Pa nego šta, a vi ste novinar. Ono, a on obrazovaniji od svih njih. Oni svi srednjoškolci neki i nesvršeni studenti. A on završio političke nauke. I to sa vrlo dobrim ocenama. Dakle, sad više ne postoje dvostruke nego pitanje ko je novinar, ko ne, oni određuju ovo, tako. Ma ne, oni su sebi dali za pravo da oni odrede sve. I ko ima pravo da bude vlast u ovoj zemlji, ko, i nebitna je demokratija. Na kraju krajeva, evo, pominjali ste Mila Đukanović, pa evo, vidite šta oni pričaju sad. Vidiš sama, mislim, oni kažu, Milo Đukanović je kao, nije on diktator, on je, kako ono rekao ovaj Čupić, demokratski populista. I kaže, ta njegova vlast, to nije bila, to je jedina građanska, kaže, vlast na Balkanu. To pa, najgori mogući nacionalizam, antisrpski šovinizam je promovisao. Thompsonove pesme, ponovo kažem, pevali ono Čavoglave, ono, stići će vas naša ruka i u Srbiji. Ustaške, najgore ustaške pesme. Da, to smo videli. I sad, to je, kaže, građanska Srbija. E, meni je samo drago da mi znamo šta je građanska politika i šta građanska Srbija hoće. Znači, da je u Srbiji pevamo Čavoglave, sami sebi valjda. I da sami sebe progonimo i da crkvu srpsku progonimo. To je prilike građanska politika koju oni podržavaju. Jako nam je bitno da znamo bar o čemu se radi. Kad kažu sad, kad god ti pročitaš negdje ili čuješ da je u pitanju da želimo građansko društvo, e, to vam je znači vlast Mila Đukanovića da kontroliše sve pore društva, i da se proganjuju Srbi. Eto, to je građansko društvo. Građansko društvo i ugrožene kategorije. Da. To je tako da ono, a kažem što se ovi tiče... Vučićević je odbio pomoć predsjednika. Pa jeste. I to da kažemo, i to je, predsjednik je njemu ponudio pomoć. Jeste, i njegova supruga je molio ga da to ne radi, međutim, njegova supruga je na sreću reagovala, pošto stvarno ne vidim... Ja poštujem tu njegovu inicijativu i poštujem tu njegovu borbu za ono u šta veruje, iskreno. Jer stvarno kad je neko toliko rešen da u tome istraje, to zaista zaslužuje podršku. Ali sa druge strane, zaista ne mogu da zamislim šta bi se desilo samo da su obrnute uloge. Da je Dragan Vučićević tužio za uvredu Jugoslava Ćosića i Žaklinu Tatalović. I da su oni krivično osuđeni na 200.000 dinara ili kaznu zatvora. Ja ne mogu da zamislim, pa mi ne bismo mogli da živimo. I problem je što je danas sve, što je uglavnom ljudima većina stvari reality. Kada je reč o politici, što se sve karakteriše tako. Pa dobro, reality je ono, to je njihovo čedo. Oni su reality doveli u Srbiji. Mi u Srbiji nismo znali šta je reality dok nam građanska Srbija nije dovela. Mi nismo znali šta je to dok Veliki brat nije zakucao na naša vrata i ušao u naše kuće putem malih ekrana građanskog B92. Je li tako? Tačno, tu je počelo. Je li tako? Da. Pa molim lepo, onda... dakle, to je njihovo čedo i nemoj sve da nas poistovećuju. Oni nek se... A onda su se vadili na onu predikciju Orvelu 84. kao treba, ali tako, zato što je tako zapisano. U stvari, da, samo se pro... Da. Ovaj, ja samo mislim da oni, da oni zaista su toliko licemerni. Da je to strašno. Da je to toliko trulo, ono licemere najgore, da je to stvarno van pameti. Da, prosto ono više ne može da objektivnosti. Da, ne može, da, ne može više da se trpi koliko su licemerni. Dakle, oni da pričaju o kakve su sve realitije doveli. Sve oni doveli. Imaju, menjam ženu. Smeš se, ali to je živa istina. To je njihov realiti. Ali stvarno, ja mislim... To su oni radili, to su oni doveli u Srbiji. Stvari, ta je najgore. Pa to je njihovo čedo. To su oni doveli. Znači, svadba, 24 sata, 48 sati, ovo, ono, i menjam ženu. Znači, prvo te ožene, pa onda zameni ženu. Znači, interesanti su ljudi koji su pristajali da učestvuju u tome. Pa dobro, ljudi. Dobro, to je poznati kličnost, recimo, kada govorimo o farmama. Nije meni to toliko. Meni je samo poenta u tome da ti ljudi koji su sve to doveli, danas preziru ljude koji to, ne znam, gledaju, pa što ste im doveli kad ste protiv toga? Pa što niste Đilasu držali predavanje o tome kako je to loše i kako to ne bi trebalo da bude u Srbiji? Pa što niste ovima sa B92, vašim sve vajnim ikonama novinarskim? Pa ne, znam, nije ni važno, ali u svakom slučaju ono što jeste, to je da nikome od njih nisu prebacivali. A oni to sve uradili. Nema smisla, ali... U svakom slučaju, kažem, ovo što je Vučićević uradio stvarno jeste vredno podrške. Dobro, stvari, i trebalo ga podržati. I ja se nadam da će on uspjeti u tome i iskreno rečeno mislim da bi to trebalo uraditi, dekriminalizovati uvredu, dakle ići na
parnični postupak, pa ako te neko uvredio, nek ti plati, nek te kazne budu mnogo veće, ja nemam problem ni sa tim. Ali daj više da čovjek ide u zatvor zbog reči, zbog tvita, zbog ovog, zbog... Pa šta se sve na tom Twitteru piše, aman ljudi? Pa kad bi svako išao u zatvor zbog toga, pa mali bi nam bili zatvori. Slažem se. Najgore pretnje do najgorih uvreda. Hvala puno što si bio moj gost i nekako hvala uvijek nasmešao ovako pred kraj. I kad smo se dogovarali za emisiju dugo, sad nismo videli onda je pao sneg juče. To je zato što smo se mi konačno dogovorili za emisiju. Onda moramo to da onda češće se vidimo da ne kvarimo ljudima proleće. Eto. Hvala još jednom i vidimo se naravno uskoro. Hvala tebi. Poštovani gledalci, hvala što ste bili sa mnom večeras. Prijetno večer.